Došla sam da vas posetim. Tetka Adelaida! Smeta vam, zar ne? Dosađujem vam. Ma ne dosađuješ na tetka, pa znaš da te mnogo volimo. Volimo kad nam dođeš. Ti meni ne veruješ, da stvarno te volimo. Ranije te teško razumevala. Nije ona kriva. Sve ja razumem. Ja se samo ponekad pravim da ne razumem, tako malo izigram glupaču, ali razumem ja. Sve ja razumem. Pa onda razumeš i da baš ne bi trebalo da sediš tu. Ali, zar me tako da očekujete? Tako? Niko nije prorok u svojoj porodici. Stranci me dočekuju. Ljube mi ruke, kažu, gospođo, ostanite, molim vas. Samo vama smetam. Mrzite me što sam slavna. E pa, pošto je tako, ja odoh. Nisam žena, hvala. Nikada ne pijem. Ja sam od uvijek bila trezvenjak. Ja, kad se sedim čitavog života, sam radila. I ne samo to. Ja sam bila nadahnuće svom suprugu, velikom lekaru. Jer vi znate da sve te rasprave iz virusologije koje on potpisivao za života, da sam sve to u stvari napisala ja? Pa da, ja sam bila autor. Samo što je to nikada nikom nisam govorila jer sam ja skromna po prirodi. Ali virusolozi su to znali. Slutili su. Oni su slutili da sam ja autor. Jel da znate da su se oni meni svi do jednog osmehivali? I ja sam se njima osmehivala. Bili su to lepi muškarci. Neki mi se čak i dan danas udvaraju. Dolazi mi na kuću. Ja sam odlučila, deco, ja više neću da se udajem. Nije se promenila. Tetka Adelaida, a gde tebi dolaze ti tvoji udvarači? Mislim, gde je tvoja kuća? Na istom mestu. Ali tetka, u tom stanu odavno već stanuje jedna druga porodica. Sećaš se? Ostavili su mi jednu sobu. Imam ključ. Evo ga, evo ga. Reći ću vam, deca moja, šta je ključ moga uspeha? Dakle, mora biti sve onako kako ovde piše. Zapamtite dobro. Danju radim. Idem da držim časove na univerzitetu. Zatim odlazim da radim u biblioteci. Ne moram da pokazujem člansku kartu, poznaju me. Prijatno, doviđenje, doviđenja. Uveče držim predavanja sa profesorima. A noću se vraćam kući. Umorna. Ali srećna. Ako se ljudi kojima sam pružila gostoprimstvo u svom stanu probude da me dočekaju, kažem im: spavajte, spavajte, ne želim da vas uznemiravam. Veoma su zahvalni. Pitaju me: ništa vam nije potrebno, gospođo doktor? Ne želim da vas uznemiravam, ponavljam im ja. Nemojte se više buditi kada dođem kući. Skidam cipele da bih otišla u svoj deo na vrhovima prstiju. Tiho. Nikada ne mislim na sebe.
uvek mislim na druge. Kad stignem u svoju sobu, nečujno gurnem vrata i legnem u krevet. Osam sati sna. Odmah zaspim. Sutradan se budim sasvim sveža. Ja samo nastavljam. Letim. Dakle, govorim istinu. Nisam luda. Postoji nešto drugo što nije tačno. Ajde, uloži malo napora, razmisli. Ali zaista svake večeri odlaziš da spavaš u svojoj kući? Svake večeri da, Jovane. Ja uveče šetam zato što mi je potrebno da udahnem malo vazduha. A sve to činim zato što ja posmatram ljude. Jer ja, deco moja, pišem knjige. Niko ih nikada nije video. Knjige o ulicama, o društvu, o današnjim običajima, o epidemijama. Pusti je da priča. Tako je lakše. Pišem istinske biografije šefova država jer ih ja poznajem. Sve su mi objasnili oko ovog virusa. A sada pripremam i vakcinu. Eto, baš juče sam imala jedno izlaganje na institutu i znate šta su mi rekli? Rekli su, gospođo, vi ste spas ove planete. Naravno, ti i tvoja žena niste bili, a bili su svi prisutni, od Batuta do Dragiše Mišovića, u punom sastavu. E, baš znaš da izmišljaš. Nije reč o tome. Šta? Ne verujete mi? Pa, deco, pogledajte koje sve ordenje. Kažem ti, nije reč o tome. Hoću da uložiš napor. Odgovori mi. Da li si sinoć spavala kod svoje kuće? Da, u svojoj kući. Ustala sam malo ranije. Nedelje, sveti dan, treba uživati. Možda se pravi da ne zna. A možda i zaboravila. S njom se nikad ne zna. Od uvek je bila takva. Šta, mislite da ordenje koje mi je dodeljeno nije pravo ordenje? Sad ću vam pokazati. Verujemo ti! Nema potrebe da ih pokazuješ. Evo, pogledajte, deco, vidite ko sam ja. Neprekidno menjaš temu, seti se, izazvala si požar u svojoj kući, zapalila si zavese u salonu, sve je izgorelo, odveli su te u bolnicu. To? Nije istina. Nikada ja nisam bila u bolnici, pa nisam ja avet. Jesi, bila si u bolnici. Bolje bi bilo da odeš, tetka Adelaida, doći ćeš drugi put. Evo, zvaćemo te na ručak. Nema veze, i onako idem da se vidim sa profesorima. Oni me poštuju, znate. Veruj mi, misle da nisam lud.